Pa svojim predsjedniče, ja bih da okrenem malo drugačije, da razgovaramo sutra. Se razgovara o utrošku para u prvom delu godine. Mnogo toga je do sada urađeno, ovo je još jedan primer. Sam način vođenja opštinom, sam odnos prema svemu onome što je u gradu je postao karakterističan i prepoznatljiv za vas, ne samo u našim relacijama, već i šire u Srbiji. Šta je tu suština? Pa suština je da mi dobro upravljamo opštinskim budžetom, da su javne nabavke dale određene uštede i da iz tih ušteda mi reinvestiramo u one ulice koje prvobitno nisu bile planirane. Ovo je ulica Pobedina u kojoj je potpuno zamenjena vodovodna mreža od azbesta i ja se nadam da nikakvih problema ljudi neće imati u narednih 20-30 godina što se tiče vodosnabdevanja i tih kvarova. Mi smo posle obilaska te ulice utvrdili da ona nije u stanju da se krpi, da je to necelishodno i zato smo iznašli načina da je potpuno pretučemo novim asfaltom. Ovo je jedna od mnogih ulica koje su urađene u gradu, jedna od nekoliko ulica u ovom naselju Tanaska Rajić, dakle pored Pobedine ulice, urađena je potpuno nova i asfaltirana pre nekoliko godina i ulica Treći Puk, ulica Kolubarska, ulica Kozaračka, tako da malte ne još samo jedna ili dve ulice u ovom naselju nisu dobile novi sloj asfalta, ja se nadam da će uskoro i one dobiti, ako ne ove onda sledeće godine. Nekome je možda zvučalo pretenciozno kada je neko od vas rekao da ćete nastojati da Pirot bude grad gde će sve ulice biti asfaltirane. Pa ne samo da ćemo biti grad gde će sve ulice biti asfaltirane, nego da ćemo biti grad koji će dobiti i na asfaltiranim ulicama koje su pre više godina asfaltirane i ruinirane novi sloj asfalta. Tako da želimo da budemo grad koji je jednostavno kvalitetan za život, za putovanja, za vožnju automobilom, biciklom, za sve ono što pravi grad u inostranstvu, na primjer, je to potpuno normalno, a ovde na Balkanu ili u Srbiji je to redkost. U ovoj, upravo to, u ovoj atmosferi sada, kada je malo para i u budžetima opština, taj način razmišljanja, ta racionalnost je na neki način i dala konkretne rezultate. Da ne nabrajamo šta je sve urađeno. Pa evo, mi smo iz tih ušteđenih para asfaltirali ulicu Pobedinu i ulicu Rogoz, koja je isto sada jedna predivna ulica u naselju Rogoz, gde je takođe promenjena vodovodna mreža, ali završit ćemo i tri sokaka, to su ulice, ali one tako zovu sokaciju, u naselju Krupac, to će ovih dana da bude urađeno, tako da smo mi građevinsku sezonu u potpunosti priveli kraju na jedan vrlo uspešan način. Što se sela tiče, i tu ste pokušali da uradite koliko je moguće, ali velika je Pirotska opština. Da vas podsjetim da su sela kao što su Krupac i Poljska Žana dobili kanalizaciju, da evo vraćamo prvobitno stanje ulice u Poljska Žani, a u Krupcu asfaltiramo nove. Dakle, Ponor će uskoro dobiti vodu, dakle, otklonili smo te probleme, izabrali smo izvođača radova, očekujemo za par dana početak ozbiljnih radova tamo. Dakle, da nema sela u Pirotskoj opštini, gotovo da nema sela gde nešto nismo uradili u većim ili manjem obimu.